današnjim majstorijama pokazat ćemo kako da pripremite te peći za zimsku sezonu. Znamo da se elektrane pripremaju za zimsku sezonu tokom čitavog leta, a mi majstora Milana pitamo koliko nama vremena treba da svoju peć spremimo za zimu. Dobro jutro, Sanja, dobro jutro, gledaoci. Nama je potrebno par dana pre grejne sezone, pratimo prognozu i možemo pripremiti za bukvalno pola sata svaku te peć da bezbedno koristimo celu sezonu bez nekih kvarova. Potrebno je da demontiramo taj donji deo te peći, to je tamo gde su kanali i limovi koji usmeravaju vazduh koji cirkuliše kroz grejne tunele u samoj te peći. Evo sad ću vam demonstrirati kako to treba da uradimo. Znači, možda, majstore, samo da naglasim ono što vi stalno naglašavate, a to je da pre svake intervencije moramo da isključimo iz struje. Tako je. Znači, mi smo te peć već isključili iz struje. Evo, ona je tu isključena. Da je bezbedno to završili. E, sad ćemo pokažem. Znači, ovo je... Osjećamo, ovo je tu zapeklo. Boga mi, grejalo se prošle godine. Vidi se. Znači, ovaj šaf samo malo popustimo, kao i ovaj pored. Sad ćete vidjeti zašto, nema potrebe celo da se pomera i smakne se rešetka. Svaka, znači samo da... A hoćete da nemate problema stvarno tokom cijele sezone i da vam ne smetaju prašina i... I ovaj, vuna koja se inače nataloži ovde. Jako je bitno da, evo vidite, evo ću uključiti, ako je potrebno, bateriju. Vidite koji je to sloj. Znači, najprije ćemo očistiti ovaj rešetku. Ovaj. Vidite, znači, to je znači, bilo malo prašine, malo staklene vune. Evo je deo koji je, vidite, obratite pažnju, imate tamo i kanal. Možemo i uz pomoć sivača, ali je najbolje to sa krpom da se očisti. Vidite koliko su tu na prašine. Da li tu, majstore, možda valja koristiti neki odmašćivač ili samo... Ne. Ništa, dovoljno je samo, znači, mokra krpa i voda. Mogu da vam pridržim. Ništa, može, kako ne. Da, i ove rešetkice, sve je ovaj... Da. Dajte ja jedan kanal da očistim, kazat će gledalci da ja ništa ne radim. Zvojite. Evo ja sve čistim. Dobro, ovo se stvarno vidi da se greje. Ja nisam trebao domašinog tića, nadam se da je gel da će izdržati. Nema gela i noktića kada žena čisti kuću. Dobro. Lepo, majstor. Evo, samo da okrenem još ovo. Čekajte i ovo. Samo pazite na prste, Sanja, ja imam ove rukavice. Aha, dobro, da. Pošto je ovo ipak oštar lim, možete se boriti. To se radi jednom godišnje, jel? Pred sezonom je najbolje, da. Pogledam samo da se pogodi rupa sa rupom na limu. Evo, to je. Bio sam posao. Električnu dvijelicu, kao vidite, znači običan čas. Može, tako je, može i ručno, da. Sanja, ćete vi? Dajte. Izvolite. Čekajte da se, majstor. A mora se. Mora da se sedi. Samo on pritisnem, jel? Tako je. Odlično. Eto, možete za asistenta da me zovete. Da, tako ne. Ovo je šta, evo ga neki šal. E, to je taj, evo ga, još jedan. Nema mene, vidim. Hvala, Sanja. Oči moje, evo je. Ajte vi taj, majstore. Dajte meni da se ne mučim, da se pičuvam. Evo ovako. Samo da vidim sada... kako smo očistili. U, super. Jeste zadovoljni? Ma kako, kristal zaječar. Prošlo, komisiju, odlično. Dajte, sada se ovi zarezi ovi poklapaju s ovim šafovima i tako je. Zato nismo, znači, to gradovo nismo odvijeli ove šafove. Znači, prvo jednu stranu, pa drugu, jel? Imamo i ovde malo prašine. Ali to možemo usisivače možda? Može usisivače, ali najbolje krpa. Dajte i meni ovaj. Evo, izvolite. Koliko prašine, čovek bi rekao da je čista pića. Sada samo da skinemo i ovaj deo ovde. Znači, najbolje mokrom krpom. Evo. Ovo ćemo posle usisati dole. Tako je. Evo. Znači jedna strana pa jedna, druga. Ne, obe strane se nameste. Moramo da budemo obazivi. Na mestu je, da? Evo ga i ova isto. Da se vidi. Evo ga, dobro. Znači, inače, ovi šafovi mora se dotegnu, da ne bi bilo vibracija. Kada budu se uključili ventilatore, može doći do vibracije da peć onda ovaj zuj
To je to, evo, ja mislim, nismo... Ovo smo promenili za 10 minuta. Ja mislim da je ovo 3-4 minuta bilo nešto od toga. Dobro, ali imala sam pomoć, mislim, imali ste pomoć mene i ja prašu. Naravno, zahvaljujem se. Tako je. I to je pripremljena peć, onda uključimo peć i... Tako je. To je to, pripremljeno. Očistimo te kanale i možemo da je koristimo bezbedno, a u sledećim istorijama možemo pokažemo kako se poverava elektroispravnost, to je znači ispravnost samih grejača, termostata, eventualno ovaj provodnika, kabla i tako dalje. Ali ste se zadihali, majstore, znači nije baš tako jednostavno očistiti ovi kanaliće, ali polako, videli ste korak po korak kako to izgleda, da pripremite vašu peć i da ne udišete tu pršinu i ostatke staklene vune. Toliko u jutrošnjim majstorijama.